Poštovani gledaoci, ekipa Partizana opravdala ulogu prvog favorita na celom turniru. Kao što je rekao moj kolega Vojin, bilo je stvarno debakl ekipe Invinga, jednostavno ekipa Partizana dosta bolja, ali obe ekipe idu u četvrtfinale sa nama. Naravno, jedan od igrača ekipe Partizana, dugogodišnji igrač i KLS prve B lige, sada već duže vreme u ekipi Partizana, beleže odlične uspehe. U pitanju je naravno Stefan Torbica. Stefan, ja ti čestitam na još jednom intervju, na još jednom prvom mestu. Reci mi ukratko tvoje utiske o turniru i o meču. Vi se spremate za Masters u Tsunami, malo ste promenili sastav, podmladili. Kako to izgleda u tvojim očima za sada i kako teku pripreme? Pa, pre svega da kažem, ovo je moj prvi turnir u BG 3x3 liga i iskreno jako sam zadovoljan, sve pohvale za organizaciju i za ekipe i sve što ide uz to. Jako mi je drago što sam danas na ovom turniru. Što se tiče nas, ovo je drugi turnir ove sezone što smo krenuli. Mora da damo se od sebe, što se kaže, sve iz početka da se dokažemo i ove sezone da možemo biti konkurentni sa najboljim ekipama. Tako da sam jako zadovoljan i sa novim momcima i sa igračima. Daćemo sve od sebe pa da vidimo dokle nam je ove godine cilj. Koliko misliš očekivanja na ovom turniru? Vidio si još neke ekipe pored vas. Mi smo prognozirali nešto vas i Hangzhou u finalu. Ne znam da li misliš da li je to moguće, može se desiti na ovom turniru. Naravno, Hangzhou je isto jako kvalitetna ekipa. Kao i ostalom, sve ekipe su ovde došle da pobede. Niko nije ovde došao da, kažem, da spusti zastavicu. Biće teško i nama i Hangzhou, tako da ja bih volao se s njima da se susretnemo u finalu pa da odmerimo snage. Hvala ti puno, Stefane. Odmara je zaslužen odmor za ekipu Partizana, za Stefana Torbicu. Poštovani gledaoci, nas iščekuje poslednji meč grupe B. Odmerit će snage ekipa Hangzhoua, drugi nosilac na našim turnirima protiv ekipe Sombor Jokera.